Dobar dan, Južne vesti. Ajde, slobodno. Da vas pitam šta danas ovde prikupljate, šta radite? Ne želim da dajemo izjave. Ne želite da dajete izjave? A zbog čega ovaj pult ovde stoji? Stranački pult. Stranački, da li skupljate neke potpise ili nešto u vezi sa mitingom 26. Da li pult ima veze sa mitingom 26. Postavit ću i vama pitanje jer ste tu, da li pult i sve ovo ima veze sa mitingom 26. Vidimo ovde neke spiskove. Molim? Mogu ja vas da slušam? Naravno, izvolite. Vidim da ovde imate neke spiskove, šta oni tačno znače? Postavim. Rekla sam, predstavila sam se, novinarka Južnih vesti, Tamara Radovanović. Dakle, evo i ja pitam, ali neće da mi kažu. Mladi ljudi, vjerojatno. Jeste vi došli da podržite ovde ili ne? Ne. Nikako? Ote vam pošto. Šta mislite o skupu 26. u Beogradu? Žalosno, više nego žalosno, katastrofa, šta da piče. Hvala vam puno. Čuli smo jednu građanku, o kakvim spiskovima je reč? Vi ste ih prekrili umeđu vremenu ovim nekim vašim papirima. To su naši spiskovi. A zašto? Na što se odnose spiskovi? Gradonačelnica je rekla da je miting narodni, da svi imaju pravo da odu, da nije politički. Da li ovo ima veze sa mitingom? Pa zašto onda snimate ako je... A što mi dođete kod mene u stan da snimite moj stan? Zbog čega? Da, gradonačelnica mi sredila stan. Sredila vam je stan? Pitam, sredila vam je stan? Nije mi sredila. Izgoreo mi stan, bio sam u zatvoru. Dobro. A što ne dođete da snimite? Pa eto, to nismo znali, a ovo je ovde na javnoj površini. Ovakav put da dođete. Pa znam, jer je na javnoj površini. Evo, u povratku s posla sam naišla na njega. Soba da noge i ruke potpisuje. Evo, gospodin potpisuje, ali ne znamo još uvek šta potpisuje. Ne, on neće. Ko neće? Pa ja ne znam. Dakle, nećete nam reći šta građani potpisuju? Neću. A da li je tačno da potpisuju podršku Aleksandru Vučiću? Tačno, ja potpisujem podršku, apsolutno. Hvala vam. Najbolje. Još jednom, da li ima veze sa odlaskom na miting? Ne, nema odlaska na miting, ovako iz srca iz duše potpisujem za gospodina Vučića. Šta vi kažete, vi ste takođe za pultom bili do sada? Ne bismo. Ne biste? Da li ste iz Srpske napredne stranke? I vi takođe ste bili do sada za pultom. Da li hoćete da nam kažete čega se tiče ovo? To što vi... To je Neda. Ne, to je Južni vetar. A Južni vetar? Imaju pravo da krade šta god hoće ljudi. To je njihovo pravo. Nek pišu, nek rade, to... Dakle, da li potpisivanje znači skup podrške, odnosno podrška na skup? Uvek dajemo podršku. Dobro, da li ćete vi ići 26. na skup? Ne, neću ići, ne mogu, zato što sam ja stariji čovek, ali dajem sve od srca iskrenu podršku gospodinu Aleksandru Vučiću. Hvala vam puno. Molim, prijatno. Dakle, još jednom, vi koji ste za pultom, ne znate šta radite tačno ili ne želite da komentarišete? Ne želite? Nemamo komentar. Nemate komentar o tome šta radite? Mi tačno znamo šta radimo, ali nemamo. Pa šta tačno radite? Mogu ja vam pokloniti ovak? Hvala, neću. Ozbiljno, evo vidim. Hvala, ne treba, ali hvala vam puno. Dakle, ne znate zašto skupljate spiskove. Dobro, hvala vam puno. Vama. Prijatno. Prijatno.